Javno komunalno preduzeće Ravno 2014. Ćupriji ima 7 radnih jedinica i 125 radnika. Delatnosti ovog preduzeća su distribucija pijaće vode, održavanje kanalizacione mreže, održavanje javnih zelenih površina, održavanje javne rasvete, parking servis, upravljanje pijacama, upravljanje grobljem i letnje i zimsko održavanje ulica i puteva. Državne puteve drugog reda u dužini od oko 11 km na teritoriji Ćuprije održava preduzeće Putevi Srbije, dok gradsku putnu mrežu održava javno komunalno preduzeće Ravno 2014. Ovo preduzeće nedavno je kupilo 6 novih vozila i mašina, i to 2 nova kamiona, 2 bagjera, cisternu za pijaću vodu, mašinu za obeležavanje puteva i kamion putar. Vrednost ove mehanizacije je oko 70 miliona dinara. Zbog proširenja delatnosti ovog preduzeća bila je neophodna kupovina nove mehanizacije. Jedan od glavnih projekata kako komunalnog preduzeća, tako i opštine Ćuprija je zamena sekundarne vodovodne mreže kako bi se rešio problem gubitaka vode u mreži. Nakon posete premijerke Ane Brnabić u aprilu mesecu 2018. godine, rukovodstvo opštine Ćuprija zajedno sa javnim komunalnim preduzećem prepoznalo je neke prioritetne ciljeve, pre svega na vodovodnoj mreži, znači za zameni sekundarne vodovodne mreže gradske. Tako da smo mi odmah krenuli sa pripremom tehničke dokumentacije, sa izradama registra podzemnih instalacija vodovodne mreže, kanalizacione mreže, sa studijama analiza i nakon toga smo krenuli u izradu projekta, glavnog projekta za izradu vodovodne mreže. Zašto to pominjem? Ovih dana je aktualna tema i predsednik Srbije Aleksandar Vučić je najavio velika ulaganja države u zamenu i, da kažem, izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže, tako da smo mi već na tom pravcu unazad godinu dana. To je veoma bitno zato što smo pored pripreme tehničke dokumentacije i nekih, da kažem, predradnji, mi na u završnoj fazi izrade projektne dokumentacije za zamenu sekundarne gradske mreže. Negde smo na polovini za izradu projekta za odvajanje kanalizacione mreže i za neke delove grada koji nemaju kanalizacionu mrežu, a paralelno s tim ja kao direktor javno-komunalnog preduzeća sam dao fokus na opremanju javno-komunalnog preduzeća novim mašinama, pre svega tehnikom i na kraju krajeva i ljudskim kadrovskim kapacitetima kako bismo odgovorili izazovima koji su pred nama. Mi smo uspeli da nabavimo ozbiljnu mehanizaciju, počeo od bagera do kamiona. Nabavili smo i puno tih sitnih mašina, znači od sekačica za asfalt, od ploča za asfalt, od mašina za varenje plastičnih cevi, od mašina za podbušivanje ulica. Tako da smo se dosta tehnički opremili i mislim da je otprilike tu blizu jedan krug da se zatvori te opreme. Naravno, nikad nije dosta toga, ali s obzirom na veličinu grada, s obzirom na naše kapacitete, mislim da smo negde tu pri kraju da upotpunimo taj tehnički deo. Što se tiče kadrovskog dela, mi smo negde i selektirali neke ljude, negde smo i unutar našeg sistema koji je i možda mali za obim delatnosti kojima se mi bavimo, da malo izvršimo prepakivanje nekih ljudi, da možemo da napravimo jednu bazu gde bismo pre svega mogli da se uhvatimo sa problemom zamene sekundarne mreže. Znači, sa jednim ozbiljnim projektom pričamo o nekoj veličini investicija od oko 2 miliona evra. Red veličine to je nekih 18 kilometara. Znači, pričam okvirno cifre zato što je glavni projekat u završnoj fazi, idejni projekat je završen, glavni projekat je u završnoj fazi i kroz glavni projekat će se videti tačna cifra koja bi trebala od detalja priključaka, od detalja razvodnih šahti, ventila i tako dalje, ali to je okvirno 18 km sekundarne vodovodne mreže i radi se 10 mernih mesta. Znači, mi ćemo dobiti jednu modernu vodovodnu mrežu koja će imati daljinsko merenje vodovodne mreže
10 tačaka u gradu koje će se meriti, gde ćemo mi ovde u okviru naše firme imati tačno protoke, imat ćemo mogućnost sagledavanja gubitaka, da kažem da intervenišemo pre nego što se to nešto pojavi na površini. A problemi su svakodnevni, jer mreža koju mi posjedujemo i koju održavamo jeste oko 60 godina stara. Znači sve je to dotrajalo, sve je to, da kažem, pocinkovane cevi, cementno-azbestne cevi, koje ćemo zamijeniti novom vodovodnom mrežom sa dosta dužim rokom trajanja. I jedna moderna mreža sa hidranskom mrežom koja će pratiti tu mrežu da bismo mogli na kraju krajeva i da obezbedimo uslove i za izradu, da kažem, protivpožarnih sistema kod višeporodičnih stambenih objekata, gde uvek bude problem obezbeđivati dovoljnu količinu vode, odnosno pritiska u mreži, da bi i te zgrade mogle da dobiju valjane tehničku dokumentaciju prilikom izdavanja upotrebnih dozvola itd. Ali to je, nažalost, proces. Znači, proces je ovo o čemu sam sada pričao i proces jeste nešto drugo što paralelno sagledavamo sa ovim, a to je obezbeđivanje dovoljne količine pijaće vode. Znači, mi aktivno, pored ovoga što je nešto što je u zemlji, što ne vidimo, stalno i nismo ni svesni koliki su gubici koje imamo, mi imamo i problem sa dovoljnom količinom pijaće vode. Znači, Ćuprija se pijaćom vodom snabdeva iz tri pravca, to je izvorište Sveta Petka iz pravca Paraćina, izvorište Nemanja u selu Ivankovcu i izvorište Strelište koje je prema Jagodini odmah posle mosta sa desne strane. Znači, iz tri pravca mi dobijamo određenu količinu vode koja u nekim periodima godine nije dovoljna. Sada, tu treba se gledati, mi imamo mogućnost povećavanja kapaciteta, pre svega izgradnjom novih bunara na Strelištu, ali bilo je potrebno i neko vreme, da kažem, da bi se ta dokumentacija pre svega uredila. Evo, napomenut ću vam da smo mi tek prošle godine uspeli da obezbedimo licencu za distribuciju pijaće vode. Nažalost, bilo je ovde stvari o kojima se dugo, dugo godina unazad nije vodilo računa. Znači, tako da smo mi tek dobijanjem licenciranog inženjera uspeli sa odgovarajućim tehničkim, da kažem, sa tehničkim kapacitetima, ljudskim, kadrovskim, da obezbedimo da dobijemo licencu za distribuciju pijaće vode. Da ne pričamo o tome da su svi objekti na lokaciji Strelište bili izgrađeni na poljoprivrednom zemljištu bez građevinske dozvole. Trebalo je sve to uvesti u jedan regulativni sistem, znači trebalo je obezbediti adekvatne dozvole. Mi poslujemo po zakonima Republike Srbije, tako da smo obavezni da imamo i vodoprivredne saglasnosti, vodne dozvole za sve objekte. Nažalost, to je nešto čime se bavimo unazad 4-5 godina, tako da smo za izvorište Nemanja obezbedili, u toku je faza, još uvijek nam važi dozvola, da produžimo važnost te dozvole, a za Strelište smo isto takođe u nekoj završnoj fazi, sve su to neki procesi koji traju i uvijek su ti procesi što se tiče vodosnabdevanja, nešto što pre svega te istražne radnje dugo traju, te istražne radnje izrada pojedinih elaborata traje u najboljem slučaju godinu i po dana. Tako da je tu vreme, nažalost, neko vreme unazad protraćeno, ne znam nija kako. Takođe, ovaj pravac sa izvorišta Sveta Petka će se u mnogome urediti sa ovim kreditom koji je opština Paraćin uzela preko KFB-a i zamenom 10,5 km vodovodne mreže, glavnog cevovoda od Sveta Petke do negde do Davidovca. Aktivno učešće u finansiranju tog projekta ide preko opštine Ćuprija, zapravo jednaki su udjeli finansiranja u vraćanju tog kredita. I kako se zove, svakako se očekuje da će i gubici koji su nam prošle godine pravili velike probleme, ove godine nismo imali značajnih problema iz tog pravca, da će i ti gubici da se smanje i samim tim otkazi mreže će da se smanje. Tako da je to nešto na, da kažem, eto, na više frontova se radi. Javno komunalno preduzeće Ravno 2014. bavi se i održavanjem i izgradnjom puteva, kako seoskih, tako i gradskih. Javno komunalno preduzeće
je prošle godine, krajem prošle godine, izmenom odluke o opštinskim putevima, preuzelo i neke dodatne delatnosti kojima se nikada nije bavilo do sad. Pre svega to su poslovi na upravljanju i održavanju lokalnih puteva, znači to je takozvano letnje i zimsko održavanje, ali i pre svega izgradnja. Znači, nešto što nikada nije bilo, da kažem, pod javnim komunalnim preduzećem. Mi smo napravili jedan tim ljudi i nadam se da ćemo uspešno početi sa tim poslovima. Pre svega, pred nama je posao asfaltiranja seoskih saobraćajnica. Mi smo izvršili postupak javne nabavke, pre toga je znači, urađena sva tehnička dokumentacija i zaključili smo ugovor sa preduzećem Srbija Autoput za izvođenje radova. Vrednost investicije tih radova je oko 25 miliona dinara. Tako da ćemo u najskorije vreme, znači mi smo i obezbedili stručni nadzor, zato u najskorije vreme krenuti sa asfaltiranjem seoskih ulica na 12 lokacija u različitim selima na teritoriji opštine Ćuprija. Što se tiče gradskih saobraćajnica, mi smo bili u jednoj fazi pripreme tehničke dokumentacije, dobar deo tehničke dokumentacije smo izradili, ali smo obzirom na najave finansiranja zamene sekundarne vodovodne mreže stali sa tim poslovima, jer nema logike raditi asfaltiranje gradskih saobraćajnica, a nakon toga ulaziti u zamenu mreže, kopati i tako dalje. Znači, smatramo da je ispravnije da prvo zamenimo instalacije, ako se već stvara mogućnost, da stvara se mogućnost da se radi zamena vodovodne mreže, onda najbolje da se sagleda to, da kažem, kao jedna celina i da se reši u nekom delovima, treba rešiti atmosfersku kanalizaciju, ne treba rešiti vodovodnu mrežu, pa da se nakon toga, verovatno naredne godine, pristupi asfaltiranju pojedinih deonica u gradu. Znači, mi nismo odustali od toga i to je, verovatno su i građani pratili i kroz skupštinska zasedanja i kroz odluke o planovima i tako dalje. Nije opština odustala od toga, ali jednostavno smatramo da je to možda u ovom trenutku bacanje para, da bismo možda posle došli da to što smo nešto lepo napravili moramo da sečemo i nema logike u tom delu. Javno komunalno preduzeće, pored tih asfaltiranja, svakodnevno radi na takozvanom letnjem održavanju. Mislim, mi smo sada, trenutno ekipe javno komunalnog su na pravcu Senje Stubica. Vršimo sanaciju krpljenja udarnih rupa. Pored toga, trenutno je građanska operativa u selu Isakovu, gde radimo sanaciju nekategorisanih puteva. Selo Isakovo je karakteristično kao i selo Bigrenica, to su karakteristična sela razbijenog tipa, gde imaju veliku mrežu tih nekategorisanih puteva. U Bigrenici je to oko 58 km, u Isakovu je oko 38 km. Tako da je to veoma teško da opštinski budžet finansira asfaltiranje, ali možemo, da kažem, jednim kontinuiranim radom da to dovedemo jedno pristojno stanje. Imali smo malo oštećenja od onih prolećnih kiša, selo Bigrenicu smo sanirali kompletno, rađeno je preko 10 km nekategorisanih puteva u Bigrenici, ja mislim da će isto toliko biti i u selu Isakovo, znači mašine su nam dan danas tamo. Aktivno sa tim vrši se obeležavanje horizontalne signalizacije, pre svega smo dali fokus oko zona škola. Jedan od važnijih infrastrukturnih projekata je izgradnja i uređenje trotoara na nekoliko frekventnih saobraćajnica u gradu. Posao koji ide preko nas, gde mi vodimo i nadzor i pratimo radove, jeste posao na izgradnji trotoara u ulici Stanoja Glavaša. Tu se poslovi privode polako kraju, tako da ćemo jednu saobraćajnicu koja je bila sva devastirana, bez trotoara, bez kolovoza, sa problematičnom i atmosferskom i fekalnom kanalizacijom i vodovodnom mrežom dovesti jedno veoma pristojno stanje. Znači, sa novom mrežom vodovodnom koju smo radili prošle godine i kanalizacijom i atmosfersku sa novom kolovoznim zastorom koji smo radili pre par meseci, privodimo kraju sad i trotoar, tako da će to da bude onako jedna reprezentativna ulica koju bih ja voleo da bude, da kažem, reper za sve ostale ulice u gradu. Javno-komunalno, pored toga, aktivno učestvuje i u ovom projektu koji ide preko Ministarstva privrede, a vezano je za izgradnju trotoara u ulici Kneza Miloša. To je jedan obiman projekat koji, pored zamene i sanacije trotoara, zahteva i zamenu svih podzemnih instalacija, izradu nove vodovodne mreže, hidranske mreže, izradu, da kažem, elektrorazvodne mreže za postavljanje kandelabra trotoarske rasvete. I mi smo aktivno na tom
poslu, pre svega zbog davanja, da kažem, i podrške tehničke prilikom izgradnje vodovodne mreže, priključaka, zamene stare na nove, asistencija, zatvaranje dela mreže, eventualno dopremanja cisterne za pijaću vodu i tako da, da je to jedan isto da je način angažovanja i delovanja naše preduzeća. Ono što nas očekuje jeste raspisivanje tendera, ja se nadam do kraja godine i izvođenje radova na izgradnji trotoara u ulici Stevana Sremca, za one koji ne znaju, to je ulica pored škole za muzičke talente, tako da se nadam da ćemo to završiti taj posao do kraja godine. I u principu sve ostale tekuće dnevne aktivnosti, ja se nadam pre svega da je fokus na izgradnju te sekundarne mreže, da će nam neki prioritet to biti do kraja godine i već i tokom naredne godine, jer je to obiman posao koji će sigurno se raditi u narednim mesecima. Jedna od radnih jedinica javno-komunalnog preduzeća je i parking servis, koji je obeležio godinu dana rada. Parking servis je pre dva mjeseca otprilike obeležio godinu dana svog rada kao radna jedinica u okviru javno-komunalnog preduzeća. Mi smo zadovoljni rezultatima koje postiže parking servis, pre svega efekat parkiranja na opštinskim ulicama je vidljiv, da postoje prazna mesta, da je smanjena gužva, da uvijek postoji neko slobodno mesto gde građani koji su i u prolazu i naši sugrađani mogu da se parkiraju, da stanu, pre svega i nešto na kratko zadržavanje do 15 minuta i ovako za neko duže zadržavanje. Mislim da je to uspešan projekat, pre svega što su i same cene, znači koje smo odredili najniže u okolini, i cena i doplatnih karata i cena dnevne karte i satne karte je najniža u okolini, tako da nije bio cilj da se to nešto mnogo zarađuje, ali je bio cilj da se pre svega uvede jedan red. Svakako i sa strane finansijskih tih elemenata same radne jedinice, radna jedinica je uspela da dostigne neki nivo kad se uzme jedan prosek, da održava samo sebe sa svim troškovima i sa svom režijom koja to podrazumeva. To je, da kažem, svakako jedan pozitivan rezultat, pogotovo kad se uzme u obzir da su to ljudi koji su bili u sistemu. Mi smo tim ljudima već obezbeđivali plate i već smo, da kažem, za njih brinuli. Samo smo, oni su zarađivali svakako plate kroz druge radne jedinice, ali ovako, kroz neka prepakivanja, uspeli smo da taj parking servis bude, da kažem, još jedan izvor finansiranja za sam naš sistem za javno komunalno preduzeće. I trudimo se da uz sve te neke napore, obezbedimo sredstva kako bismo svakog dana bili i tehnički, a pre svega i kadrovski dovoljno jaki. Mislim, jedan ciklus tehničkog opremanja zaokružili, treba će nam vreme da zaokružimo taj ciklus kadrovskog opremanja, da možemo da budemo jednog dana jedan respektabilna, ozbiljna firma. Ja se nadam da smo i danas svakako, ali uvek je ispred nas jedan viši cilj zacrtan, da i nivo kvalitete usluge pre svega. Pažnja se posvećuje i gradskom groblju u koje su uložena značajna materijalna sredstva. Mi smo pre dve godine počeli jednu novu parcelu za izradu opsega i za grobnice i za grobna mesta, tako da to ide nekim običajnim, nažalost nekim prirodnim tokom. Ono što nas očekuje jeste izgradnja jednog dela groblja koji smo zamislili u prvoj zoni, koji bi bio malo opremljeniji, koji bi bio sa grobnicama. Pre svega, ukazuje se potreba. Imamo potrebe od strane nekih ljudi, građana koji žele da plate u prvoj zoni neka grobna mesta. Naravno, to su skuplja grobna mesta i mi kao firma tu vidimo i neku zaradu svakako, da bismo to obezbedili. A imamo jedan prostor koji smo za to namenili, ali nam je
pre svega nam je bitno, on se oslanja na deo ograde naše firme, s obzirom da smo u proceduri dobijanja građevinske dozvole za izradu jedne garaže za nova vozila koja smo dobili, onda ćemo nakon, da kažem, početka radova na garaži, da bismo taj zid garaže će biti i deo ograde, onda mogli da razmerimo pravovremeno i da počnemo. Ako ne ove godine, onda, da kažem, sledeće godine sa izradom te prve, da kažem, luks zone groblja. Mi smo prošle godine završili ogradu nekih 650-700 metara ograde na groblju sa kapijama, sve to izgleda dosta pristojno. Cilj nam je da groblje bude zatvoreno, da možemo da kontrolišemo tokove ljudi koji ulaze i izlaze iz groblja, pre svega zbog vandalizma, zbog eventualnih oštećenja, zbog smeća koje se tu pravi. Tako da smo ulazni deo groblja oko kapele i glavnu ulaznu kapiju pokrili video nadzorom. I ideja jeste da groblje u okviru radnog vremena sve kapije groblja budu otvorene, a da se nakon radnog vremena, posle pola četiri, znači bez obzira na radni dan, pošto radna jedinica groblja radi i od ponedeljka do nedelje svakog dana, znači da se posle pola četiri sve kapije zatvore osim glavne. Tako da ćemo kroz video nadzor imati kontrolu ko je ušao, ko je izašao, ko je eventualno pravio lom, neke vandalske onda nastavničke stvari, jer smo imali prilike i video nadzor se pokazao kao efikasnim u nekim situacijama gde smo snimili i identifikovali počinioce, pre svega uzimanja prohroma i nekih metala sa grobova i vaza i tako dalje. Tako da je to imalo efekta. Kada je reč o gradskoj pijaci, u planu je izgradnja hale za mlečne proizvode koja će biti klimatizowana i koja će omogućiti bezbednije čuvanje sireva, kajmaka i jaja. Takođe je u planu i obnavljanje pijačnih teski.